svečanost ne možemo da zamislimo bez našeg hora. Ali oni sa podjednakom predanošću pevaju i van škole. 2 puta su bili prvaci Beograda i drugi u Republici. Ulepšali su koncert u pozorištu Boško Buha, održanom povodom 65 godina od osnivanja tog pozorišta, imali još mnogo javnih nastupa. Svi pamte njihova izvođenja popularnih kompozicija. Nestrpljivo čekaju da vam ponovo pevaju.